Halo, Nađa, molim te dođi do mene, ne znam šta da radim, molim te. Zašto, Irma? Šta je bilo? Hajde, molim te, požuri. Irma, aj polako, samo se smiri, reci mi šta se desilo. Samo dođi. Irma, draga, šta si uradila? Ne znam, ne pitaj me ništa. Kako ne znaš šta je bilo? Ne znam. Irma, šta je bilo? Nemoj. Irma, reci šta si... me. Šta si uradila? Irma, šta je bilo? Pusti me. Ćao.